Ne ne ne. Šta je bilo, gospodine? Što se desilo? Šta se desilo? Ja imam problem neki, vodite mi, gledajte vaš problem. Ali pustite dete, maloletno je. Ako ne vidite što je maloletno. Maloletno je. Možemo što da rešimo, sad je dete u redu. Pozvaćemo policiju ako nešto nije u redu. Kažite šta nije u redu. Podaje sokovi, ja prodajem sokovi. Ja sam ovaj povijekao da napustio nešto. Dete je malo. Pa šta ako je malo? Zato imate roditelje i policiju. On je majmun. Može da se primestiš. Ali ne možete malo dete agresivno da maltretirate. Dugo ne znam da je pokrao negde, nekome. Nije pokrao moja... Ali za to ima policija i ima roditelji. Ali ima policija i ima roditelji. Gospodin, niste odavde, ovo je zemlja. Nebitno je odakle sam. Dete... Javite, radite, da ne dođe po vas. Kreni gore samo. Da, kreni gore. Ali vas dirao pre? Skreni levo. Samo nam je rekao da se skrenimo i mi smo se sklonili i tome, ja mislim prošli možda. Ne razumem, kaže da ste vi njemu pokrali stvari, da vi prodajete umesto njega. To su njihove stvari, vidi stvari. Ma, si čula šta rekao, kaže došli pokrali sve koje prodaje, uopšte nema veze šta zna. Ne, nije, ništa. Ja sam njega otukao i po glavi, pa ću da ga baca, nije ga samo malo udario. Ništa nismo njemu radili. To, ništa vaše, on je samo kakvino jedno. Ali tebi udario, nije stigao. On je pobegao, on je stigao. A gde ti udario, ali te boli nešto? Tu da ga je bio, vidjela sam da bacio ga je. Tu udario je ovde po glavi, po vratu te uhvati ovde. Da. Rekla je moja mama da zovete policiju.